kada je u pitanju žar i volje i rad sa dečicom, kada pored sebe imate ovakvu decu kao što su vi, kao što ja sada imam, ovde i ova koja su se već u garderobi otišla, onda mora da postoji i ljubav i žar i sve za rad sa njima. Čuli ste da smo predstavu dugo radili, ali zaista bilo je tu i objektivnih okolnosti, problema koji su nastali. Korona je činila svoje i kod dece, pa čak eto i kod mene, ja evo malo teže sada pričam, ali uspeli smo sve to da savladamo i da dođemo do premijere da večeras igramo. Ima tu enoga David koji nam se krije tamo iza stuba, vidjeli ste da smo imali i ispicijente koji su radili promene, koji su činili sastavni deo ove predstave i ja se zaista trudim da oni pokažu sav svoj talent i sve ono što je. Nadam se da su večeras u toj predstavi uspeli i da je publika izašla zadovoljna iz ove sale. Vidimo da ovo je vrlo jasno miks nekoliko priče u jednoj, ali isto tako jako dobar i tekst i predivni kostim. Za kostime je zadužena naravno Biljana Petrović, moj stari saradnik. Ja sam imao tu sreću i zadovoljstvo da dolaskom u pozorište pre 20 godina dobijem divne saradnike i odaberem ljude koji će mi pomoći. Pored Dušice Radivojević, Helene, Bilje, Predraga, imao sam Miška Jelića kao profesionalca, jednog čuvenog akademskog slikara koji je radio sve scenografije ovde, koje sam ja radio predstave, i zaista na nijednom festivalu niko nije mogao da nam priđe kada su u pitanju scenografije. Imao sam jednog pokojnog Ljubu Mičevskog koji je znao da svu tu ideju Miškovu pretoči i napravi na sceni i onda je zaista bilo. Oko kostima, kažem, velika zahvalnost Biljani koja je pomogla i učinila da ovaj kostim, to je njen odabir, njena ideja i ona je napravila ovu kostimografiju. I kažem, a ja jesam nekoliko likova, ovde ste rekli miks. Peđa Trajković je upravo tako i zamislio, zato jeste Pepeljuga u zemlji čuda, ali ja sam želeo i u dogovoru sa Peđom napravio da u ovoj bajci nema negativnih likova. To je nešto što sam i ja dopisao, da nema negativnih likova i da su svi pozitivni, zato je se širi prijateljstvo, ljubav među decom, među narodima i upravo mislim da je to najveća poruka koju oni, čak i ovi ljuti zmajevi su bili dobrice, nisu bili negativni likovi, ni ova stara zla veštica, niko, sve su to pozitivni likovi u ovoj predstavi. Ja sam Nikolina Radojčić, glumim Pepeljuginu drugaricu Ninu i bilo je veoma zabavno spremati ovo i zanimljivo. Koliko ste dugo spremali i vidimo kostimi su vam predivni? Ja sam Aleksandra Četaković i glumim Babarogu, pa spremali smo oko 3-4 meseca i hvala na kostimima. Je li vam bilo teško da spremite ovoliko tekst? Ja sam Vuka Nisijević, glumim Vuka, pa tekst nije bio toliko težak kako se stvarno dobro uvežba, ali uglavnom poenta predstave je bila da što više ima likova i da bude što zanimljiviji i zabavniji. Planirate možda negde na takmičenje svom predstavu? Pa možda, ali mislim da i ova predstava stvarno super ispala.